tako da uz retrospektivu golova možemo da se oprostimo od vas i da poželimo naravno mnogo sreće u nasom šampionatu, igračima, Bordara i futbolerima Boskija. Biće im potrebno, naravno, ako žele da se čuvaju status elitnog ligaša i naredne sezone. Hvala na pažnji i pratiti dalje makedonski fudbal na našim kanalima. Prijetan dan u nastavku programa.